šećala se lepa baga, dole gore trajuna ja, iskala je k sebi para, zecala se navedala, šetala se lepa para, dole gore trajuna ja, šetala se lepa para, dole gore trajuna ja. Dobar dan, dragi gledalci. Nedavno u Region Theatre u Torontu održan je 16. Srpski filmski festival, čiji organizator Nenad Stanković. U proteklih 15 filmskih festivala prikazana je gotovo celokupna projekcija novije srpske kinematografije koja promoviše našu kulturu. Najtraženiji film ovog festivala bio je Na mlječnom putu Emira Kusturice. Pogledajte razgovor koji smo uradili sa Nenadom Stankovićem. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the 16th Serbian Film Festival in Toronto. Serbian Film Festival was first held in December 2001 by Artvis Communication from Toronto, sponsored by E! Magazine. For 15 years, this festival premiered almost the entire production of the latest Serbian cinematography. This festival is held alongside other events that promotes our culture and identity of our people. Over 100 domestic film projections were seen by 35,000 viewers. Serbian Film Festival in Toronto ranks among the largest cultural events in diaspora. The 16th Serbian Film Festival will show at least 8 movies of the latest production in Serbian cinematography, which will be accompanied by guests of the festival. So far, Serbian Toronto Film Festival had guests such as actors, producers, and filmmakers. Some of them were Goran Marković, Nebojša Glogovac, Polina Mano, Zoran Cvijanović, Radomir Andrić, Dragan Nikolić, Katarina Radivojević, Miroslav Lekić, Aleksandar Čirić, Miodrag Mitić, Slobodan Ivetić, Branislav Trifunović, Kalina Kovačević, Srđan Poljević, Svetislav Bata i Dragan Prelić-Bjelogorlić. This festival is funded only for ticket sales and donation of small and medium-sized businesses. Thanks to the enthusiasm and modest help of our small businesses, we are able to put Serbian film on the cultural map of Toronto and celebrate our 16th year. This year, Film Festival is dedicated to Dragan Nikolić, who was a dear guest of Serbian Film Festival with two films, Zora Zamfirova and Labyrinth. Serbian Film Festival is sponsored by Willowdale Nissan, Srećko Milidrag, Dr. Igor Vujanović, Dr. Dejan Antić i Veselko Popović. Festival is opening with this year's Serbian Oscar candidate Dnevnik Mašinovađe by film director Miloš Radović. Also, for anyone who is interested, because of high demand, Emir Kusturica's film, Na mlječnom putu, will have additional projection on Sunday, November 13 at 4:45 p.m. Thank you everyone and please enjoy your evening. Ja sam Kosta. A ti? Ko si ti? Ona koja sam bila, više nisam. Koja? Mislim, kada? Davno. Prije svega. Isti moj slučaj. Ja nisam više onaj koji sam... Koji? Onaj koji sam neko bio. Onda ličimo. Valjda. Pomalo. Dobro je. Šta je dobro? Ti ne voliš žene. Koje žene? Praviš se samo. Svi ste isti. Nije tačno. Nismo isti. Jeste. Nismo. Ej! Thank you.
još niko nije pobjegao. A šta drugo da radimo? Evo da bježimo. Ne znaš kako je kad stalno bježiš. No, no. Sve jedno. Iskusite najbolje od inovacije. Nissan vozila po vašem ukusu. U High Park Nissan očekuje vas tim profesionalaca spreman da odgovori na sva vaša pitanja u vezi Nissan automobila i niskih kamatnih stopa. Postanite deo Nissan family. High Park Nissan, prvi Nissan dealership u Kanadi, je vaša autokuća. Dođite se upoznamo. Dragi gledalci, nalazimo se na 16. filmskom festivalu u Torontu koji organizuje Nenad Stanković. Nenade, želim prvo da ti čestitam na 16. filmskom festivalu i da te pitam, pošto je ovo jedan od značajnijih dešavanja u dijaspori, u stvari ako ne i najznačajniji, je li možeš da mi kažeš i da malo opišeš koliko je bitan ovaj festival za naše ljude ovdje? Pa, ne samo po mojom mišljenju, festival srpskog filma u Torontu je jedna od većih kulturnih manifestacija, prezentacija naše kulture, jer film je, kako bih rekao, jedan od značajnih kanala promocije srpskog jezika, srpske kulture. Ove godine smo imali jedan fenomen da sam uspeo da dobijem kusturičin film, znači od Wild Bunch-a, velike distributorske kuće, i da to je prosto nastala jedna histerija za tim filmom i, znači, da kažem i u brojkama nije uobičajeno, ali hiljade, preko 1200 ljudi je videlo ovaj film na ovom festivalu. On je na neki način pojeo ove ostale filmove. Ranije se dešavalo da ti hitovi kao profesionalac Zona Zamfirova povuku gledalce da gledaju i druge filmove. Ove godine su svi samo tražili Kusturicu. Tako i interesantno su i mišljenja, oprečna su mišljenja, neki su oduševljeni, neki kažu da je samo replika Markorda i drugih filmova koje Kusturica voli, ali je interesantno da postoji neka vibracija, neke da ljudi vole da dođu i da vide nešto i da nešto da nešto govore o filmu i uopšte diskutuju o toj našoj kulturi. Mislim da je ceo događaj pozitivan jer je animirao ljude da na neki način se odvoje od svakodnevnih priča o morgidžu i kamatama i da malo pričaju o tome šta se dešava tamo u tom miljeu iz koga smo mi otišli i pobegli, koji se vraćamo i tako. Pored Kusturicinog filma, ti si imao još neke filmove koji su se prikazivali ovde, to je bilo otprilike oko 8 filmova, ako mogu da kažem. I da li si imao neke goste ove godine? Pa ove godine bio jedino Vladan Nikolić, direktor Bureka, reditelj filma Burek, koji je kao internacionalni projekat i niskobudžetni film na koji je veoma dobro primljen ovde od publike i taj film već celu godinu živi ovde u Severnoj Americi, bio je i u Srbiji prikazan i tako, to je interesantno. Vladan je, to je njegov peti film i ja sam se potrudio da ga, znači, i gledalci u Torontu vide.
Ovaj filmski festival je posvećen isto tako i Draganu Gagi Nikoliću. Možda da nam kažeš par reči o tome. On je bio jedan od gostiju, pored mnogih drugih gostiju. Ovde ti si imao prilike da dovedeš mnoge ljude. Par reči ako može. Da, ja mogu da kažem da sad ovih dana puno pričam sa nekim prijateljima i filmskim ljudima. Pa smo pričali o ljudima koji su pod uticajem iz filmske industrije, koji su pod uticajem demona i o ljudima koji su pod uticajem anđela. Tako, Gaga Nikolić je čovjek pod uticajem anđela. Njega su neki anđeli odveli na onaj drugi svet, a ovdje je bio gost sa filmovima Zona Zamfirova i Lavirint. I to je jedan bio fenomenalan čovjek koji se sa kojim sam se ja sprijateljio posle tih gostovanja i uvek sam ga posećivao u Tali, to je jedna kafana u blizini njegovog stana kod Kalinić pijace i stalno sam ga tamo, on je imao svoj sto i sad sam letos baš napravio i taj dokumentarni video esej o njemu gde sam u stvari snimio izjave tih kafanskih prijatelja Gage Nikolića i tog ciganina koji prodaje satove od koga je svakog dana Gaga kupovao sat i nekome poklonio. Tako da su to neka sećanja i onda sam ja odlučio da na neki način to obeležim ovde i poručio sam od Blica tu knjigu o Gagi Nikoliću i Blic je u stvari poklonio to gledaocima u Torontu. Znači, na otvaranju tog festivala svi su mogli da dobiju besplatno tu knjigu koju je Blic poklonio. Njene, da je još zadnje pitanje za naše gledaoce. Kako vidiš budućnost Srpskog filmskog festivala u Torontu? Pa ne znam, eto sad publika se nešto menja, pa morat ćemo i mi nešto da promenimo. Sad dolazi, stasala je neka nova generacija, naše dece, ljudi koji su... Pa ne toliko zato što su oni market koji još nije otkriven, a u stvari su veoma značajna njih. Treba vidjeti koje su kulturne potrebe naše dece i... I koji su to sadržaje koje bi oni voleli. Oni ne znaju, u stvari, ne znaju ni da postoji festival možda, tako da je to neka vid nedostatka komunikacije. Tako da ja tako razmišljam, pa sam sad animirao moju decu da se oni... pošto su oni isto iz finskog, kako se zove, miljeja, da oni možda preuzmu to da rade. Tako da ne znam šta je budućnost. Budućnost zavisi od kvaliteta filmova koje imamo, jer jako malo kvalitetnih filmova imamo, tako da je to problem da se to tržište i ta publika širi. A u odnosu, recimo, ovogodišnji filmski festival u odnosu na prošlogodišnje filmske festivale, da li možeš da praviš neku razliku? Da li misliš da su filmovi možda malo kvalitetni ili ne baš toliko? Pa ne mogu da poredim zato što sad imamo Kusturicu koju je bilo ono pravo ludilo, je bilo interesovanje. Prva projekcija je prodata za 3 dana i to preko PayPala. Tako da ne mogu da poredim nikakve druge. Ovo je stvarno jedan fenomen. Kada je reč o interesovanju za film, da se toliko ljudi javilo, da su izašli ljudi, kao kad je bila Zona Zamfirova, kad su izašli od unuka do babe, svi su izašli iz svojih kuće i došli da gledaju film. Sad se isto slično dešava. Eto, tako da ne mogu da poredim te... mislim da je ono jedan od boljih filmova, taj Dnevnik mašinovođe. Tu smo imali onda Braća po babine linije, imali smo jedan interesantan dokumentarni film Heroj i kazna o Draži Mihajloviću, drugačija priča o Draži Mihajloviću nego što smo mi učili u školi normalno i ja sam nisam ja ideološki svrstan da podržavam neku ideju četnike ili partizane, ali je meni interesantno
da postoji drugačije viđenje svega, tako da ja bih voleo da sve to pokažem. Hvala puno, Nenade, hvala ti na svemu što si do sada radio sa Filmskim festivalom i ostalim stvarima i nadam se da ćemo se vidjeti na 17. Filmskom festivalu i sve najbolje. Hvala i tebi, ti si isto pomogla ovaj festival i svojom, kako se zove, svojim glasom i lepotom, jel tako, i stasom. I ti, da kažem da si ti najavila ovaj 16. festival srpskog filma u Torontu. Hvala, Nenade. Hvala. Iskusite najbolje od inovacije. Nissan vozila po vašem ukusu. U High Park Nissan očekuje vas tim profesionalaca spreman da odgovori na sva vaša pitanja u vezi Nissan automobila i niskih kamatnih stopa. Postanite deo Nissan Family. High Park Nissan, prvi Nissan dealership u Kanadi, je vaša auto kuća. Dođite se upoznamo. No, I'm from Luxembourg. No, it's an English part. I do. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Pričaš mi, kakav voliš vuku svež mi? To je francuski konj, jel te pitaš žena, znaš francuski, ne znaš francuski. I live in New York City, I live in New York City. 2012 might be over, but the apocalypse is still in front of us. The world will end now. There's a place that will be saved. Είμαι τυχερός που δεν θυμάται το παρελθόν. Έτσι θα μπορέσει να απολαύσει το παρόν. Ζηγεύω την English part of Luxembourg. Μα English part. Το English part. Είναι Αγγλέζα από τσέλο σβέτο. Μόρα σου λέγεται μανίνα. Οκ. Jao bre, parfem, rakije od mente, jebote, mentolu. Bosja! Bosja! Tek, Bosja! Dobar! Mam, ovo more! Testo, brani supe se avto! Leni, kolo se dom na loku, meni će na pijetana! The suitcase! You took my money! Where's my money? Sam burek. Prekojlo. Daj da vidim kako je to pismo. Majstore, stoj! Dođi! Što? Moram da izađem poradi sebe. Počasna! Palma! Jesi živa? Što da ne budem živa, more, šta mi fali? Pali! Koči me! Moj Radašin dobio neko pismo. Malo, pa stajete da mu sipate vodu. Njima da mu sipamo dok ne gože jedan. Da kibuje patent. Dragojlo! A šta će vam, Dragojlo? I moj Milašin dobio pismo. Ništa nisam mogla da pročitam, pošto je na latinice. A mene godačice ispisali škole kad se učila latinica. Imala sam zauške i tako. Kući dođe na saranu, tri dana si ne ide, a danas je tek drugi dan. Jasno to? Jasno. Namrđaj! Šta ste vi, pedofili? Oni vojajeri, a? A šta? Puca u... Micu. Ovaj žen skači. Koga ne poznajem, on me ne interesuje. A ja nju ne poznajem. Ni mene ne poznaješ, a vidim kako me gledaš. Je ti poklonila samo rakiju ili ti je dala još nešto? Alo, prizirka! Reci mu da nam vrati stvari, bre! A, pomagaj! Ne, tamo! Ne, tamo, vamo! Mile moj! Joj, mama, ne mora da se biješ po grudima, će da ti ostanu modrice. Dešavalo se i ranije da nam pacijenti nestanu sa klinike. Mislim, tu je on negde. Kujde se udaje? Ja moram da uđem u tu televiziju, pa ti crkni! Ljudi! Ostanete da kola, bre! Pa to je moj auto, to je mojega sina Dragana! A šta? Nemam rezervu, dao sam koleri! Stvarao ste da se kako znate! Pa stani mi da mi jebe! Vidimo se u bioskopu!
Iskusite najbolje od inovacije. Nissan vozila po vašem ukusu. U High Park Nissan očekuje vas tim profesionalaca spreman da odgovori na sva vaša pitanja u vezi Nissan automobila i niskih kamatnih stopa. Postanite deo Nissan family. High Park Nissan, prvi Nissan dealership u Kanadi, je vaša autokuća. Dođite se upoznamo. Dragi gledalci, došli smo i do samog kraja naše današnje emisije. Za sve sugestije, informacije i mogućnosti reklamiranja možete nas potražiti na našem websajtu srbijantoronto.tv. Možete nas pratiti na Twitteru i lajkovati na Facebooku. Moje ime je Miljana Ristić, hvala vam na pažnji i doviđenja. Ubio sam 6 cigana. Ceo trubački orkestar. Isekao sam im ruke, noge, skoro svima. A jedna glava se zakačila za držač od retrovizora. Kako voz trucne, tako glava namigne. Da se mačkim pod voz za 100 eura. Znaš ti da ja nikad nisam bila na moru? Pa nija. Šta je skula? Tikvice. Što tikvice? Ilija! Šta stano maše ko neki seljak sa njive? Šta mašeš koji moj? Ko će bude mašenovađa, mora bude jak. Da ne gazi ljudi. 1, 2, ne preskači pragove. Šta ćeš da radiš? Pokušat ću ja spasim putnik. Kako ide? Odlično, majstore. O, kolege! Šta je? Ne zgledaju sve mašinovođe isto. Nemoj da se zaljubiš. Ja gazim ljude. Da kočiš koju pičku, majko? Koga si izgazio? Ljubu manijak. Lepo. J'étais avec vous lorsque vous étiez dans la misère. J'ai partagé vos souffrances et pour pouvoir le faire, j'ai sacrifié une vie brillante et une carrière très belle et encore pleine de promesses d'avenir. Je vous ai pris en affection parce que j'ai vu à l'œuvre vos hommes du peuple dans les combats et dans les moments critiques où l'on reconnaît le véritable caractère d'une nation. Je vous ai aussi pris en affection en raison et à la mesure des sacrifices que j'ai faits pour vous, car on ne s'attache réellement aux gens et aux choses que si cet attachement vous coûte des sacrifices. Mais j'ai vu aussi vos défauts. Défauts qui se sont terriblement accentués après la guerre. Quelques-uns de vos défauts, si vous n'y remédiez pas, seront mortels pour votre nation. Je ne serais pas votre ami si je ne vous criais pas casse-cou et si, à côté de vos qualités, qui sont réelles et belles, je ne vous montrais pas comme dans un miroir vos mauvais côtés. Je ne vous cacherai rien d'essentiel de ce que j'ai vu. Car le vrai ami n'est pas celui qui vous flatte, mais celui qui vous dit la vérité, toute la vérité. Ko je bio Archibald Rice? Čovek koji je upravo pre jednog veka došao u Srbiju, izmenivši zauvek svoj život i karijeru. Postao nam je prijatelj, iskren, otvoren, čim smo rečima i dobrim namerama verovali čak i kada nam je otkrivao naše mane.